Koja je to čokoladica? Čokolada bananica. Sve nešto slatko, ne mogu razliku. Mi svi imamo slatko, malo prvo. Što mi je na deset to? Dala mu je. Dala mu je bananica. Ovo je neka bananica čokolada. Bravo, dečko, dobar si ti. Aha. Dala mu je krema. Ovo izgleda bele vode. Zamisli to, brate. Ovaj, vidi, sad ovaj ti ostane na ustama, pa ti možda vratiš u ovaj oko tu ko hoćeš. On ne može da ostaje ovo. To ne ga liki žvaki, ja? Ne, nego kliki, ja. A to je ovo, to je ovo. Bombone, ja? Ne, nego kliki, kliki bombone. Mislim da je kliki, ne? Ne znam da? Ja, ja. A on je kao to fita i to nešto tako. A jes, sad vidim. Kod pizjelica sve pogađa, šta ste očekivali, taj sve stavlja u usta. Čekaj, hoćeš da osjetim, druže, ovako su mene odvikli od nečega. Od čega? Pa